se zove Novčiler, Štoni, odnosno Antonio, jer dneška snimamo zajedno video. Recap challenge, da. Može da započne. Meso to ovako. Antonio, jedan pojem gubi. Še dva pojena ima Antonio. Ja gubam už jedan pojem. Antonio je sedam pojem. Na pet pojem. Ajde, na pet pojem. Ne. Na pet. Na jedan, pet, ajde. Še dva. Ajde, će se. Ali da. Vidi ga gjosta. Evo se ja. Ne slaži. Treba da mi je tako da ajde, Toni. Ajde. Antonio je zgubnika pionke. Čekaj, on je to vidi. I on mora da se ga održi zboro. Čekaj. Ajde, upucaj go. Eto. I eto ga je zgubnika. Gledajte ovako, glavata. Сега се ставаме и до гледане. Ако се допада, Видеото, лайк, шар. лайк, шар.